Na D4 igrao bi ja ovako, D5. Pa to uzimam, pa to. Pa lovac na G4. Pa E6. Pa lovac H5. Pa A6. Ovo je brdo nešto igra. Zapanjuje me svojim ogromnim znanjem. Znači, sprema neko puška i ovaj. E, sad ću ja igrati dama C7, čini mi se da je bilo. Da. Dama C7, pa lovac na E7. Dobro. Ništa se posebno ne zbiva, ali ću ja igrati ovaj potez. B5, da idem u veliku, jer postoji tu i varijanta velike, ali ovo je opasno. E5. E5 je opasno. E5 je opasno, ali pojačanjem ovako. Malo muškog šaha. Ovi svi nešto cinculiraju, ovo ono školski kao. Da vidimo gdje će to on ići u rokadu, u rokadicu, tako da mogu ovako odmah. Tako da mogu ovako. Da se ne bi predomislio. Ili će pobjeći u malo. Jer se predomislio. O, buongiorno. O, buongiorno je to, možda. Vidi, vidi, ja ne smijem u stvari uzeti ovog. Nije vidio, pa mogu je uzeti, ja uzmem. I nemam gdje. Ovako je šah. Ovako je šah, je najstariji. Pa onda bi ja mogao i dalje uzimati. I dalje uzeti ovog. On uzme, ja dam, op. Op, dama. Sad ovako. Šah. Tako da zapamti da je šaht. E, sad bi mi mogli konačno, aha, ima mi ove štos da prodaje. Prodaje mi štos, znači, ovako. Hoće mi ovo uzeti. Ili onog drugog. Nešto moram dati, samo šta da dam, šta da dam, šta da dam. Dobro, ja ću ovako to. Branim ovoga. Na D5 igram to. Ili na D5. Mogu i LB4. Mogu i to. Može i tako, a može i ne tako. E5. On će ovako, ja ću ovako. Ajde ovako, da mi to spojimo lijepo. Da mi to lijepo spojimo sa A5. A onda ćemo dalje u nove avanture. Zanimljiv potez našao, zanimljiv. Dobro, ja ću ovako. Sad na to E5. Pa ću skakaš D5, inače ću mu uzeti ovoga.
jednog sam to aktivirao, mora bi G5 još nekako odigrati i onda bi bilo ok. Da vidimo kako će to ići dalje. Na E5. Pa ide šah. Pa ide šah ovako, ovaj šah. Pa uzmem tu. Pa dam šah. Pa uzmem tu. Pa uzmem tu. Pa da vidimo sad kako će to ići. A sad... Aha. E, dobro, ja ovako. Morat ću ovako nešto zeznu sam, nešto završnicu. Šteta. Zeznuo sam završnicu. Sad ćemo ja G5 ako stignem. Ajde uzmi, ako smiješ. Predaj, dobro. Predao je jer, a zašto je u stvari predao? Predao je jer šta ako vrati kako ja to igram? I bi morao tu doći. Pa morao bi nekako, ovog bi mu ja smotao tu valjda nekako i dobio, ali mislim da nije baš jasno, odnosno prilično nejasno. Da je on sad vratio ovog topa, ja bi išao tu kraljem. Aha, onda on kad tu kraljem, ako ide u nekoj vrsti iznudice. Ništa, vrati topa tu. Da, nije lako, mene nije lako to dobiti u stvari. Vjerojatno bi morao ući u završnicu da mu ja idem ovoga uzeti, onda odrežem kralja pa gurati jednu, ovu dvojicu. Ali dobro, ajde, odradili smo što je trebalo, idemo dalje.